Ivana? Ajde vas dve, šta ste se ukipili? Ovdje je ovo. Mene poziv. Dakle, 1, 2. Anđela, ti si se opet napustila. Pođemo napustila. Šta ću je bez veze? Ostaćeš na slici bez glave. Bojala sam se da se neću vidjeti, a i Isidora neka čuti, niko je ništa nije rekao. Kasna rado replika, zamazni scenu, vraćamo. I ti malo brže, a ti odmah neposredno kako bi inače odgovorila. Isidora neka Nemojte tu da se zapletete, idite samo malo ispred. Vidite što? Možete se povedati. Znači, samo tako, malo. Dobro, vi malo ispred, vrlo malo. Nemojte da stojite tako pravo, pa bi se tako slikate. Bože. Šta slikate? Tu je! Znači da stojim ovdje da vas štite. Ma to su neki komarci veliki koji su bezopasni. Ovo je skroz bezopasno. Ovo je onaj veliki komarac koji su bezopasni. Ajmo se povijesti. Ajmo, vraćamo scenu. Ajde, živite malo praviti, ajde, pauze za slikanje. Ajde na to kako si vam rekao, vrati sve. Probi novi ugao. Ne. Malo živite. Ajde, gledajte me. Ne. Gledajte me. Ne. Šta ne? Ovdje je ovo. Ajde. Dakle, 1, 2. Anđela, podigra se na posle. Nećemo te vidjeti na sličici. Pa bojala sam se da se neću vidjeti, a Isidora neka čuti. Nije rekla. Aj, još jednom, ajde, treba. Vraći scenu. Gledajte me. Ne. Ne vidim ispred. Ovdje je dobro. 1, 2. Anđela, ti si se opet podigra na proste. Ostaćeš na slici bez glava. Šta ću bez veze? Samo joj smeta. Pa bojala sam se da se neću vidjeti, a Isidora neka čuti, niko je ništa nije rekao. Dobro, ajde. Nije bilo. 1, 2. Nazdravlje. Sad si naša rakija. Ajde Miru, a kući uzmi čas. Spremni? Jesmo. 1, 2. Čekaj, Mirko, čekaj, da se Ajde. Rediće prema. Neću da se ugušim dok se vi snani. A ti ponesi gas masku. Dobro, ajde, idemo. Jeste li gotovi? Jesmo. Dakle, 1, 2. Isidora me gura. Isidora. Nisam vidio u majke mi. Dok ću ovako. Ali nemoj tako da je guraš, vidi se kao namarno je guraš. Nego je guraš kao hoćeš da se namestiš da se slikaš, ti da izađeš prvo pa je kao usput guraš. Da bude prirodno, znaš, jer nije obično da neko nekog namarno gura. Ajmo, tako, znaš, gurni se ispred nje, hoćeš ovako da izađeš ispred nje i onda je lako malo je odgruš od toga. Ajde, dobro, vraćamo, ajmo. Jer to se uguši dok se vi namestite. A ti ponesi gas masku, šta? Dosta, ajdemo. Jeste li gotovi? Jesmo. Dakle, 1... Isidora me gura. Ne tako, nego pogledaš napred i malo tijelo, tako gurneš tijelo, ne? Razumeš? Kako znam da gurneš? Ti je gurnaš da bi ti zauzela bolju poziciju, da bi se ti bolje videla, malo gurneš nju da se ti bolje vidiš. Ajde, vraćaj. Da se uguši dok se vi namestite. A ti ponesi gas masku. Dosta, hajdemo. Jeste li gotovi? Jesmo. Dakle, 1, 2. Isidora me gura. Isidora! Dokle ću ja ovako? Hoćete li da vas slikam ili nećete? Hoćemo. Namestite se. 1, 2. 3, 4. Koje? Znači, ja ne...
slikam ili nećete? Hoćemo. Sačekaj. Ne mi ne. Baš Dobro, sad ovo. Emily, uđi u red. To si se raširila. Bojiš se da ne izgurvaš stupnicu? Jeli? A ti Rena, to bi pa čubo. Smijeca. Ajde, smirite se. Ajde. 1, 2. Ja, čekaj, nešto Baš sam slika gubica. Ajde te već jednom. Mlađe, da padne neću imati vremena da vas slikam. Razumijete li? Da. Jeste li? Pičica. Sad gledajte svi u mene. 1, 2. Nos, Efelin. Nos. Čekaj, dobro polako. Srce, daj ti maramica. Treba da kažeš da. Čekaj. Moram da obrišem nos. Što se ti promene? Baš kako je bolje. Ajde. Dobro, nema. Kaži. Gleda kameru. Ajde. Sad pazite. Gledajte svi u mene. Gledaj. 1, 2. Čekaj, molim te, daj nos. Baš sad imamo. Da se lepo vidi maramica. Da se lepo vidi. Da obrišem nos i da se vidi maramica. Može? Ajde, radi. Čekaj. Ajde. Ajde, kaži. Čekaj. Ajde. Nikola ide početi. Sad gledajte u mene. Spremni? Da. 1, 2. Čekaj, molim te, da ipašem taj rok. Sve, baš sada mogu. Ako se ovo slikanje produzi još, moram će nešto da pojedem. A kupi burek čoveče. Pitam ja vas ozbiljno. Hoćete li da vas slikam ili nećete? Hoćemo. Dobro. Nema više šale, idemo. 1, 2. Ja, baš dosadni komarci. A baš su svi dosadni. Doći će vam lukovi dok se vi nanesu. Ajdemo, slikamo se, brzo. 1, 2. A, opet. Ne, sad je... Da kažeš da vidiš. Ne. Da, ali Nefel i Elena su zaboravile šta da rade. Treba Vi da ste se- zagradile Emily, onda Dobro, vam ajde. to pokazuje, ali je ne registruje. Ajde. A baš se, vi ste... Diskretno. Znači, kad ti kažeš zlato, je ono što pojedem, pa onda ona kaže burek, i onda polako se povlačite, vas dve jedna ka drugoj, a Emil ide iza vas. Znači, sve mora da budemo igrano i da ide brzo, da se lepo, da bude spontano, da bude, a ne može da ovako namešteno odjednom će da se namestite. Razumite? Ajde, vraćamo burek, ajmo burek. Ajde, bude. Sena burek, vraćaj senu. Ako se ovo slikanje produzi još, moram će nešto da pojedem. Da ti kupi burek. Imam ozbiljno pitanje za vas. Hoćete li da vas slikam ili nećete? Hoćemo. Dobro, nema više šale. Ajde, slikamo se. 1, 2. Ja se